spomenem jednu rečenicu Isidore Sekulić koja je napisala sjajan traktat o glumcima i mislim da je to bio Bata. Kaže, veliki glumac je samo onaj koji je ceo krug svoga zadatka završio pre izlaska na scenu. To je ta hemija, to je ta majstorija. Mi smo glumci, mi se bavimo strastima, to su nedefinisane stvari. Tim strastima dolazi do sujete, normalno. To su male boginje, to su bolesti glumačke. Ko ume da se izdigne iznad toga, taj je zaista neko. Mislim da je Bata Stojković bio neko. I sjajno je pokojni veliki Mihić rekao, Bata Stojković je patrijarh glume. Imali ste sreću i čast da još jednom vidite to lice tog zaista patrijarha glume. Počastvovana sam da sam i ove godine ovde gost u ovom gradu koji zna šta se događa danas i sutra. Ovom gradu koji zaslužuje za mene kapu dole u ovim posnim vremenima za kulturu od štapa i kanapa dogodi se ovakav susret, dogodi se biblioteka, dogodite se vi, a tu smo mi sa jedinom mogućom stvari, a to je naša ljubav i zahvalnost što to negujete. Hvala vam ljudi. Možda neki detalj iz sa snimanja filma Varljivo leto 68. godine. I kad god treba da dođe u kadar, njega nema, on ide do piške. Nikako da ga navatamo. I Bata kao strogoću. Krene, gdje si ti? A njemu kaže, šta se praviš tako strašan, ti si bil samo glumac. I dođe tata njegov da ga obiđe. Sad mi smo ga uvek tamo častili, naravno, na setu sve pije, jede. I taj njegov otac kaže, ne, ne, hvala, ja neću. A on kaže, uzmi, ovde je sve besplatno. I Bata ga je stalno čašćavao i jeo je enormno. Dan je bio gladan, a to su divna deca, to su... I tako se krug zatvara, znate. Pre dva meseca se dogodi meni nešto neverovatno, ta stvari, koliko se krug zatvara. U mojoj zgradi u Novom Sadu stanuje moja prijateljica, čija se ćerka udaje. I ona meni kaže, dođi gore na kafu da vidiš moga novog zeta. Ja se popnem gore, sretnem jednog sjajnog gospodina. On se predstavlja. Ja kažem, pa si ti onaj mali iz majstorske radionice što si bio moje dete? Kažu da. On je jedan divan slikar. Ja sam otvorila njegovu izložbu. Kako je sve to negde povezano, kako to nisu slučajnosti. Ali vi odjedan put vidite jednog gotovog čoveka koji je negde bio vaše dete koje se lepilo za vas i mislilo da ste vi njegova majka. I to je jedan poseban doživljaj za glumca. Pogotovo za majke, recimo, tako jedno dete. Ja sam takvih slučajeva imala sa tom decom i to tako, Dori Bel, onaj mali, debeli, taj, samo me lepio od jede somune i samo po meni se lepi i neće da ide kući. Ja, majka ima sedmoro dece i nema vremena da ih izvoli, naravno. I on je mislio sam ja njegova majka. Ja završava se kadar,
završava se snimanje, ja ću noću da putujem iz Sarajeva za Beograd. A on kaže, a ja? A ne može da veruje da je sve gotovo. A, ja, a on je inače prodavao cveće po restoranima, ruže i karamfile, dok još nije krenuo s nama u snimanje. Kažem, pa Meho, ja moram da idem kući, ja imam svoga sina tamo. A on kaže, pa povedi me, ja ću da prodajem cveće za tebe i tvoga sina. I drži se za moju suknju. To lice koje gubi, ne možete da pojmite. To je jako bolno za glumca. A bolno je i za onoga koga si napravio i ostavio. To su neke situacije. Tako isto je to sa vatom. Ta uspomena za mene je jako bolna. Ja i sada, kad uđem u atelje, ja mislim da ću negde njega da vidim. Ovo što ja, to je jedna vrlo važna stvar. Ja pušim Lord. To više niko živ ne puši. I pušim 50 godina. Kad sam ja počela da pušim tako po jednu, da se provodim, jedan put cigareta nema. Bilo neka vremena, nema cigara, švercovali sam. A u ateljeju su muška i ženska garderoba jedna do druge. Vato Stojković ima s nekim stivardesama koje njega snabdevaju. Ili su išli s Olgicom javnoj, išli su na granicu, da li Bugarske, da li drugoj, pa cigare. I ja tako malo kraduckala njega, da se provodi. Ne znam ja da on zna. Sutra dan, pred mojim pultom, boks cigara, pismo sa završetkom, ovo da ne kradeš. I o to doba, ja mislim da smo samo muštiklu ovaj Lord pušili, on ja. To se to živi, niko ne puši. Mi smo poznati da smo pušili, ja kako on muštiklu, tako sam ja. I evo tako 50 godina. Ja mogu da ne radim, da radim, da ne spavam, da ne jedem. Ne mogu da se odvojim cigarete i volim. I lekar mi je rekao, kaže, ali Miro, to je sve u glavi. Kaže, u moj glavi je samo to da pušim, da ne jedem. Kaže, onda dižem ruke. Evo, i to je uspomena. Ja dobijem, prva predstava je Šuma Ostrovskog. Ja dobijem da igram u Litu. Žena ima 90 godina, kao ja sada. A ja 21. I ja pismo mome mentoru, brate, Kino, maestro, šta ću ja da radim? On kaže, ti ćeš to da igraš. Ti to nećeš igrati dobro, ali je dobro da ti to igraš. On je bio pravi pedagog. Bio očajan što sam se ja udala za inženjera. Za šumarskog inženjera. Šta će glumici šumarski inženjer, moraš za glumca. I stalo mi jednog glumca koji moj drug ne bi blizu. No, Šalajića, samo Šalajića te. A ja se zaljubila u našeg, bacao je koplje, Milakovića, jer je tu bila škola fiskulturna i mi. I tako, mi malo kad dođemo u pauzu, mi se malo tako... No, sportista, ne, te smrde na znoj. Na to te glumci, to ne. To je, mešao se. I bio je očajan što sam se ja uopšte udala i što sam uopšte bila van njegove kontrole. Bio je divan gospodin i veliki pedagog. Što me je on naučio, to je do danas sveto pismo. I nepogrešivo tačno. Što god se menjale, su se razne estetike kroz ove teatarske godine. Razne, evo, mladi imaju svoju jednu sjajnu estetiku, ali baza je ista. Ili si glumac da to znaš, ili to ne znaš.
Nije važno da svako bude veliki i značajan glumac, ali je važno da bude dobar glumac, da ume da opsluži koga? Vas, svoju publiku. Od vas živimo, od vas leba jedemo, bez vas ne bi imali zaista ni kiflu. Hvala vam što ste tu. Od jedne velike glumice jednu priču i ovako prećutim njenu istinu, a ona bi izgledala ovako. Kaže, šetam mi Bečom i tražimo da kupimo kravatu za Batu Stojković. A njemu se dopala jedna kravata neobična, pa Mira i njegov Olga to traže da kupe, a Dragan Nikolić našao tu prodavnicu ranije, pa kupi za inat tu kravatu, a Bata ostane bez nje. Da se naša velika glumica ne bi ne naljutila i da sazna gde je ta kravata završila, ja ću vam sada to demonstrirati. Draga Miro Banjac, evo je kravata. Dame i gospodo, poštovani prijatelji, dragi Banjčani, a najbitnije dragi gosti i Vrnjačke Banje. Drage kolege, glumci, hvala vam što ste došli, hvala vam što ste nam učinili posebnu čast da večeras otvorimo 9. po redu dane Danila Bate Stojkovića. Ja moram samo da kažem jednu rečenicu koja mi je ostala u jakom sećanju. Zašto je Bata Stojković zavoleo Banju? Ali sam čuo jednu njegovu rečenicu i ona bi morala da ostane kao večiti dug Vrnjačke Banje prema tom jako velikom čovjeku. Ona je otprilike ovako. Olga, dok smo živi, naš odmor provodit ćemo u Vrnjačkoj Banji. Hvala vam, dragi prijatelji, što ste i vi večeras većim delom van Vrnjačke Banje, naši dragi gosti koji volite ovo mesto kao i mi podjednako. Uvaženi prijatelji, zaista mi je veliko zadovoljstvo i čast, večeras imam priliku da vas zaista pozdravim u ime opštine Vrnjačka Banja, naravno u svoje lično ime, i poželim dobrodošlicu na 9. po redu Batine dane koji se održavaju u našoj, ali i vašoj Vrnjačkoj Banji, koja ove godine slavi zaista jedan redak i veliki jubilej na koji smo svi mi ponosni, a to je da postojimo čitavih 150 godina. U to ime molim bih jedan zaista veliki aplauz. Ja moram reći da lično nisam imao priliku da upoznam našeg doajena glumišta, gospodina Batu Stojkovića. Iako sam kao tinejdžer nekoliko puta bio na nekih 15 metara od njega u tada poznatom restoranu Dionis, koji gospodin Džama sigurno zna, i moram reći da nikada nisam skupio hrabrosti da priđem, zato što sam osjećao određeno strahopoštovanje, zato što je bio jedan od mojih omiljenih glumaca. A tek nisam mogao da zamislim da ću posle mnogo godina govoriti na ovoj sceni, upravo na manifestaciji koja je posvećena njemu. Tokom svog života odigrao je bezbroj maestralnih uloga, kako u pozorištu, tako i na filmu. I dan danas obožavamo da gledamo njegove filmove. Kažu da je to bio čovek kojem nije bio potreban tekst, koji je svojim mimikom, izrazom lica, govorom tela sve govorio. Bio je to čovek koji je brusio svoje uloge do samog savršenstva. Pre nekoliko dana sam po ko zna koji put pogledao Balkanskog špijuna. Ono što mi se urezalo u glavu jeste rečenica kada on u jednom trenutku kaže: a mene, ako se sete, sete na dan bezbednosti, ako se me ne sete, nema veze, ovo je bila moja dužnost. Ja želim da kažem da je naša dužnost kao opštine Vrnjačka Banja da nikada ne zaboravimo čoveka koji je neizmjerno voleo ovo mesto, a mi to činimo tako što smo ovom velevetnom amfiteatru na kome se nalazimo dali ime po njemu, tako što evo po 9. put iduće godine će biti jedan jubilej, dakle džamo i 10. put da održamo,
i mislim da smo na taj način za sva vremena Batu nastanili u Vrnjačkoj Banji. Meni ništa drugo ne preostaje nego da vas još jednom sve pozdravim i poželim da uživate u ovim narednim danima, Batinim danima. Hvala. Samo sam domaćin večeras, a tako i izgledam, mada kao da sam krenuo na safari. Džama mi je bio uzor, jer sam džamu kao domaćina video na slavi kod mog kolege i duhovnog brata Milorada Mandića, Mande, i rekao sam, ako bi u životu se našao u situaciji da budem domaćin, volio bi da budem domaćin kao džama. Međutim, džama je takav domaćin da ovo samo možda i neuspeli pokušaj moj da budem dobar domaćin, a pošto su ovo Batini dani, nažalost, nisam imao prilike da radim sa Batom, ali sam prisustvovao na prvoj reprizi predstave Profesionalac u Zvezdara teatru, koja me verovatno i opredelila da se bavim glumom. I ispričat ću jednu anegdotu vezanu za Batu. To je Bata pričao i to je onako, Stanislavski je, da kažem, najpoznatiji teoretičar glume i prosto svima nama koji se bave glumom, sistem Stanislavskog je nešto što je uzor. Ovo je Stanislavski u malom. Bata Stojković, student završne godine glume u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, treba da nastupi pored barda glume Čika Milivoja Živanovića, koji sedi na nekoj stolici onako namršten. Bata oko njega trči, pravi krugove, gleda ga Milivoje, kaže, debeli, dođi vamo. Šta mi dižeš prašinu, bre? Šta radiš ti ovde? A, pa čekaj, Milivoje, treba da utrčim, zadihan. Dođi vam. Čučni. Zatvori usta. Uvati ga za nos. Bata, 5 sekundi, 10, 15, oči mu se zakrvavile. Pusti ga, Milivoje, Bata. Sad uđi na scenu. Šta dižeš prašinu, bre, debeli ovde? Da je živ, sigurno bi što ste mogli da naučimo. Verovatno su i ostale zapisane neke anegdote, neko će nam to možda i otkriti. Evo od mene ovaj skromni doprinos. Drago mi je da ćemo se družiti danas, sutra i preko sutra. Sve ono što mi je Džama pričao o ovoj manifestaciji samo se potvrdilo. Tako sam to i zamislio. Hvala vam što ste večeras sa nama, da oživimo sećanje na naše bardove glume, naravno na Batu, Gagu, Mandu, Glogija, Smokija. Tako da, verovatno nas i oni sad negde prate od ozgo, tako da gledamo da ih ne postidimo. Uživajte, svako dobro i prijatno. Neću puno da pričam, jer mnogo pametni ljudi su sada pričali pre mene. Pritom ne mislim na Džamu i Srđana. Jeste, moj deda iz ovih krajeva i ja vrlo dobro znam kakvi su ljudi u ovim krajevima i nisam ni sumnjao, s obzirom sam prvi put na ovoj manifestaciji, velika mi je čast, nisam ni sumnjao da će sve ovo ovako da izgleda. Biti deo nečeg što nosi ime Bate Stojkovića sam po sebi je čast, privilegija i zadovoljstvo i drago mi je da sam ovde zajedno sa vama ovih nekoliko dana. Hvala. Dobro večer. Ja sam zaista oduševljen i hvala i organizatorima što su me pozvali, jer ja mislim da je Danilo Bata Stojković naš najveći glumac i prosto nekako gledajući njegov rad, iako sam u srednjim godinama, još uvek studiram. I nekako sam ovo shvatio i da ne bi prosto, nisam nikad imao prilike ovako da držim govore ni da budem na danima, pogotovo Batinim. Ja sam napisao jedan mali ovako govor. Bio jednom jedan lav. Kakav lav? Balkanski špijun je na posebnom tretmanu objasnio kako je sistematski uništen od idiota. I onda se desilo čudo neviđeno. Kupio je 3 karte za Hollywood, a jasno je da čovjek nije ptica i zato je obukao belo odelo. Ko to tamo peva? Upitaše maratonci koji trče počasni krug, a ostao je diplomac za studiranje. Danilo Bata Stojković.
veliko umeće, majstorstvo, velika sila, sjajna energija, upornost i prodornost. Mi smo danas primjer da je imao veliki duh i veliki kapacitet. Ostavio je trag koji se teško ostavlja u profesiji koja je prepuna zverki i varljivih leta. Zaista je bio lav, neustrašiv, sjajan sam. Hvala mu za primjer kako se radi i kako se trag ostavlja, neustrašivo. Danilo Bata Stojković zaslužuje lavovski aplauz. Hvala vam. Hvala vam. Ono vreme koje je bilo visoko moralno, naiđe čuvar parka i kaže: šta radite to? Pa, malo, žena moja, to mislim. Kaže: zato mora da platite kaznu. Vi da platite 10 dinara, a vi da platite, gospođo, 20. A kaže: vidite, a što ona 20? Zato što njoj nije prvi put. Dragi prijatelji, Dragan Vujić Vujke. Svašta sam ja tu ponosan. Ponosan papir, ponosan telefon, ponosan stomak. Nažalost, sve sam ponosan. Kratko, ali mora da bude full citat. Ovo je jedno kratko podsjećanje na intervju velikog filmskog, odnosno pozorišnog kritičara Feliksa Pašića sa Batom Stojkovićem, gde Bata priča o gledaocu. Gledaoca ne vidim, ali ga osetim. Osetim tačno na kojem mestu sedi. Razmer pozorišta strašno dobro znam, no mi je valjda urođeno. Znam, recimo, ko je gledalac u 6. redu, 4. mesto. Možda mu ne vidim facu od svetla, ali znam ko je. Kladio sam se da mogu da pogodim da li neko u 8. redu odmotava kiki ili bronhi bombonu. Drugčije kvalitet hartije, Mićo. Jedna anegdota koja je prešla u legendu, što kažu Srbi, ako mene lažu, ja vas lažem, ali mislim da je negde blizu. Danilo Bata Stojković je priznavao jedinu glumicu koja je bolja od njega i jedna žena iz Amerike koja se zove Meryl Streep. Jednu večer sedeo je u bifeu Atelija 212 i pošto se to večer prikazivao na RTS-u film sa Meryl Streep, Miđao, ja moram krenem, ima film ovaj, i čuje to Branimir Brstina. Pusti Batu da dođe kući, blizu je jako stanovao, i pozove ga na fiksni telefon. Zvoni telefon. Molim. Dobro večer, gospodin Boža ovde. Gospodin Bato, vi ste? Kaže, i ja sam već ovo, ko je to? Ba, Boža vodoinstalater. Čujem da ste imali neke probleme sa vodokotlićem. Pa, jesam. Kažete vi, molim vas, Bato, kad vi s oproštenjem završite tu priču, kad vi ustanete, da li ustajete naglo i povlačite vodu ili povlačite vodu pa ustajete? Pa, Mićo, pa ne znam, ja to... I kreću sad pitanja, a kreći film na televiziji. Bata vidno nervozan. Ovo je ga pitanja. Da vas pitanja, Bato, mislim, ta voda koja, jer ona, vi kad pustite, to ide u kaskadama ili se obrušava? I kažete mi, je li voda tvrda ili kakav vam, je li puna krečnjaka? Pa mi ćemo pa ne, Olga, opusti. I tako ga ovo jedno 15 minuta počeo već film davno. I Brki, cenik, kaže: dobro bre, Bato, evo, Brki ovde. Marš, džukelo, jedna. Nije pričao s njim jedno 2-3 meseca zbog toga. Znači, Meryl Streep je bila zakon. Na dodeli Oscara imaju 55 sekundi da se zahvaljuju. Ja nećemo se zahvaljivati, nego danas je stariji vodnik prve klase, malo stariji vodnik prve klase, gospođa Mira Banjac, rekla: ovo obavezno. U drami Kad umire glumac, Mira Gavrana, kaže se: kad umire glumac,
Umiru sve moguće podele uloga u kojima je još mogao zaigrati. Gase se čak i oni reflektori koji nikada nisu bili upaljeni. Kad plačemo zbog smrti glumca, mi ne plačemo samo za njim, nego za svim danima i svim predstavama koje smo zajedno s njim preživeli. Kad umire glumac, umire njegova publika, jer je svojom smrću potvrdio i prolaznost njezina života. Veliki majstori glume, mašemo vam sa ovog mesta. Dobar večer, još jedan, u ime glumačkog esnafa. Kako da najavim, velika glumica, a tako skromna žena. Gospođa Mira Banjac! Ja sam večeras ovde, ne baš u velikom slavlju, imaću i neki tužni trenutak koji, eto, nažalost je sačekao i mene, a o tome malo kasnije. Gospodine potpredsjedniče, ljudi koji se, evo, ove sve godine ovde sa nama, bez kojih sigurno ovog festivala ne bi bilo. Vrnjačka Banja zaslužuje svoje veče. Vrnjačka Banja zaslužuje sve svoje festivale koji nisu mali, koji su se nekako slegli u ovo, ne baš tako malo, ali jako značajno mesto koje se zove Vrnjačka Banja. Bila mi je čast da malo mogu da pripomognem da ovi dani Batini opstanu, da se negde ta uspomena pretvori u afirmaciju života. Da je to tako, ja ću vam prepustiti večeras vašem zadovoljstvu. Na veliku sreću ćete imati prilike da se sretnete sa takođe velikim glumcem, velikim histrionom duha, to je Lane Gutović. Hvala Bogu da je među nama. Lane Gutović je majstor, veliki maestro svoga posla. I vrlo sam srećna i koristim priliku da mu se poklonim i zahvalim što je večeras među nama. Želim da vam kažem da su ovi Batini dani otvoreni i želela bih da se u iduće godine, ako ja poživim, sretnemo, ako ne, bar tako jednim aplauzom isplatite i moje posljednje dane. Hvala. Nisam mogla da verujem da ću imati ovaj trenutak da ja ovim svojim poznim godinama predajem jedan posmrtni spomen velikom glumcu. Ja živa, a njega nema. Vrlo teško sam prebolela odlazak toliko mladih, gotovo u jednom momentu. To je bila jedna pošast. Ja sam se uplašila šta se događa, da nije nešto u samom pozorištu, da nije u zavesi, da nije u svetlu, da nije u ne znam u čemu. Da li publika diše pa nam prenosi neke klice. Međutim, od svega toga ništa. Samo sudbina.
vrlo mi je bolno da predam ovaj mali, ali za nas veliki, veliki posmrtni dar, jednu zahvalnicu Miloradu Mandiću, Mandi, bogatog duha čovjek koji je imao šta da nam ostavi. Čovjek koji nema šta iza sebe da ostavi, kao da nije bio čovjek i kao da nije bio živ. Ovo je bio čovjek i on je i dalje u nama živ. Hvala vam. Želim da kažem da je u ime porodice Mandić posmrtnu zakonicu primio kum Milorada Mandića, venčani Dragan Vujić Vujke. Čovjek koji je povezao dva grada, pomagao i manifestacije i neke naše druge kulturne sadržaje, je također pokojni bivši gradonačelnik grada Kruševca. Ja bih želeo da supruga pokojnog Dragana Nestorovića Milena primi posmrtnu zahvalnicu za doprinos koji je nama dao u očuvanju kulture i u pomoći, a naročito kada su glumci u pitanju. Zahvalnicu će uručiti zamjenik predsjednika opštine, gospodin Ivan Đatić.